Jeste li nekad probali da napravite kroasane? Ako jeste, onda znate sa kojom frustracijom ste se susreli prilikom izrade listnatog testa. Nekako uvek na kraju ispadnu teški i hlebaste i bez jednog listića, zar ne? Ali evo ga rešenje! Ćao, ja sam Suzana i stojim ispred kulinarske škole La Toque Blanche, gde pomažem ljudima da se oslobode svih frustracija u vezi sa izradom najlisnatijih francuskih peciva i to u rekordnom roku. U ovom novom kursu naučit ćete sve što je potrebno da uspešno napravite svoje prve lisnate kroasane. Uz moju podršku naučit ću vas da na brz i efikasan način napravite lisnati brioš, pan au chocolat i ostala najpoznatija francuska peciva. Dobrodošli u moju kulinarsku školu gde vam je zagarantovan uspeh i uživanje u francuskim ukusima. A do tada šaljem vam 1024 lisnata poljupca.